Marinette Igor, kog zate sa muške blog modne scene. Kad će nastavi mali? Završio se event u poslu. Test nije, ali mi imamo da radimo pa smo požurili. Da, moramo do kancelarije, inače ljudi me gledaju kao da sam idiot, ali nema veze. Sve o svemu, drago nam je, dobili smo poklončiće od bossa. Srećan nam 8. mart. Jedno pitanje, Kaćo, šta je 14. februara? 8. mart. Tako, nisam retardirana, to je samo fora sa interneta. I šta, ajde, odjavljujem se i vidimo se. Ćao!